Ascum Podcast predstavlja Blažotres. Vaš domaćin, prljavi inspektor Blaža. Dobar dan, Ascum Podcast i sa vama prljavi inspektor Blaža. Tema je film, a imamo jednog sjajnog gosta, sa nama je danas Igor Brakus. Pozdrav Blažo. Pozdrav gospodine Brakus. Pozdrav svim Maskumovcima. Evo za početak. Tako kaže. Maskumovci, tačno je. Dobro. Tačno. To je kao neko udruženje. Tajno. Tačno, da. Maskom. To je sada maskom, to je moderno je zbog epidemije i svega. S maskom. Da, normalno. Jedan naši, možda to naš prvi susret, ili nije, je bio u kvizu kod Nebojše Đukelića, genijalnog filmskog kritičara i novinara, 100 godina filma na RTS-u 1995. godine. Tako je, ispali smo zajedno u četvrtfinalu. Zajedno, da. Da li je u toj emisiji bio Aleksandar Erdeljanović, da li se sećaš? Pazi, ne sjećam se, znam da dvoje ljudi koji su tu pobedili nas, daleko su dogurali posle, mislim da je Erdeljanović bio, da, tako je, i ja sam se posle epizode te žalio pokojnom Nebojši Đukeliću. Tuži, babo. Pa šta da radim, nije bilo nijedno pitanje iz horora i jugoslovenskog filma, a to mi je bilo, to su mi bile one glavne snage, jel da? Da, tačno. Da. Ne znam da li znaš, evo, u Potteri, mnogi ovi lovci imaju svoje omljene oblasti. I ja sumnjam da povremeno ubacuju, kad je frka, ubace tu neku oblast koju baš ovaj naš režisar Milinković Debeli zna, ili ona Milica, što je malo intenzivna. Da. Tako da, meni je žao da nisu ubacili horor i jugoslovenski film. Ej, ono ću ti reći za Milinkovića, da kada smo jednom sedeli u kafiću, slučajno smo došli do teme, moja supruga šta radi, ono, žena zubni tehničar, i onda on krenuo da se interesuje, a to kako to za neke izraze iz zubne tehnike, a to verovatno čoveku profesionalna deformacija mu treba da on sve zna, on je lud. A, realno. Sto godina filma Nebojše Đukelića je bila sjajna emisija, ali ono što je bilo dobro, mi smo tu na licu mjesta probali naše znanje o filmu, mislili smo da smo najbolji, dok nismo slavno ispali u četvrtfinalu. Čekaj, Blažo, pa mi možda jesmo mislili da smo najbolji, ali mi smo koristili sopstveno znanje, ono što smo imali u glavi, a ovi ljudi su bili enciklopedisti, znači enciklopedijsko znanje su imali. To je vreme bez interneta. A sad, da li hoćeš da slušavacima podcasta objasniš ko je Aleksandar Erdeljanović koji je pobedio u tom kvizu? Ko je on sada? Pa, mislim, imao velike veze sa kinotekom. Tako je. Čak ne znam sad na kom je tačno položio, ali verovato visoko. Na jako visokoj funkciji. On je inače tada, ako se dobro sećamo, radio kao noćni portir. Lilijana Cavani. O tome je snimila film. Je li tako? Noćni portir. Tako je. Dirk Bogart. I Charlotte Rampling. Još nismo zarđali. Nismo, ma kakvi. Ja mogu to, dosta dobro baratam sa nepotrebnim informacijama. Ja isto. Erdeljanović, koji je tada pobedio tom kvizu, je sada, da, kao što je rekao, kinoteci na visokom mestu, a 95. radio kod noćni portir, i mislim da su mu gospodin Saša Radević, filmski režiser, koji je učestvovao u stvaranju kviza, i Nebojša Đukelić, preporučili su ga za kinoteku, jer su vidjeli to znanje sjajno, i on je tamo napredovao i došao do tog mesta. Realno, mogu i nas da preporuči, ali ne verujem da bismo sa nešto uradili, pa, a Erdeljanović jeste. Ja bi mogu raditi ono toaletu, kao čistim, održavam. I da kuvaš kafu. kao što Blažo, je, donesi dve gorče. Kao što je Somborac uvijek crtao Mirka Cvetkovića, onog bivšeg premijera. E, njega, da. Donosi kafe, znaš, to bi je radio. E, pa to može. Da li si spreman, ja sam ponao jednu knjigu, mogu da kažem koje, 1001 film koji moraš da vidiš pre nego što umreš. Dobro. Ja ću otvarati nasumice i pitati te da li si gledao film, i on ćemo komentarati te filmove. Jel moram posle da umrem? Posle 1001 moraš, ali pošto nećemo stići do 1001. Dobro, malo si me uplaši. Hoćeš prvo, malo da ti pitam nešto drugo, pa onda film. Kako god si ti zamislio. Evo, prvo ćemo nešto drugo, da te malo ubacim u formu. Pazi, ovo neće biti lako. Omiljeno piće Richarda Nixona je bilo pod A, viski, pod B, suvi martini, i pod C, nisam napravio. Znači, viski ili suvi martini. Pa, znaš šta, onako, ko logično mi dođe viski. Možda grešim. Grešiš i dobijaš prvi negativan poen. Suvi martini. Suvi martini. Ko to pije? Omljeno piće Richarda Nixona. Pa, budala. Zato je ono zglazio. Jes, hvala. Ajde dalje. I ću pogoditi jedno. Imaš aplauz i ono, evo, tu je. Sad ćemo spremiti i za druge. Pazi sad. Što aplauz kad sam promašio? A, da, nemoj aplauz. S nama je našao. Ovo nisam čuo, pošto samo ti imaš slušalice. Jedini razvedeni američki predsjednik. Si spreman?
Te me sa američkim predsjednicima napadaš, ajde. Je bio. Razveden. Kennedy, Reagan ili Eisenhower? Ronald Reagan. Bravo, šta, bravo, bravo! Nancy. Da li si znao za taj podatak ili? On se od Nancy razveo. Tu ne znam, možda i nije. Možda je pre Nancy bio razveden. A pa znam da ima žena mu Nancy, ali od ovih, išao sam sistemom eliminacije. Da, da, da. Ispadoš ti neki papir. Svaka čast. Pa tu sam pišao puškice. Za... Neka grobna mesta, šta je ovo? Pazi, to zove što u knjigu završi. Elizabeta prva je patila od klaustrofobije, pratiš? Pratim. Ili antofobije. Elizabeta prva. Ona, ja mislim da nije volila da se pojavljuje. Klaustrofobija bih rekao. Ništa. Šta je antofobija? To ne znam šta je. Antofobija, samo da imamo dalje objašnjenje. Elizabeta prva je patila do antofobije, strah od ruža. Bože, bože. Da si mi to rekao, možda bi znao. Bože, bože, da znao bi sigurno. A što, onda se ona da je gledala film Jagode u grlu, gde Mira Banjac kao ruža igra. Da, jeste, tačno. E, onda bi ona bi strah od toga, ne bi smela gledala film. I meni je taj film pokazao stvari šta me čeka ovim godinama i baš mi se to desilo kad mi je došao prijatelj iz inostranstva i tako smo okupljeni na splavu i sve se isto desilo kod iz filma. E, Jagode u grlu su jedan od retkih filmova gde se reditelj na tako surov način obračunao sa svojim likovima iz detinjstva, ako bih to tako mogu da kažem. Znači, on ih je sve unakazio. I Čombe, i Uške, i Bane Mumbar, da, strašno. Prema da oni su bili odvratni, čak i u Grlom u Jagu. Realno, meni su bili odvratni. Ali to je nešto poput Šurde iz Vrućeg vetra. Ali... Ja te likove nikad nisam mogao da smislim. Stvarno? Ma kakvi odvratni su. Oni socijalistički likovi, oni fuj. Ja sam obožavao tu seriju. Mrzo sam Baneta. Pa dobro, Bane nije bio pozitivac, ali se voleo Olivera Marković i Batu Sakovića, mamu i tatu, ne? Rahelu Ferrari. Babu najviše. Rahela. Bane, sine, šta sad studiraš? Da, da. Pa je sad ovako. Elvis, Jimi Hendrix ili Eric Clapton nikad nije izašao na bis, jedan od te trojice. Jimi Hendrix. Pa da li ću nešto pogoditi? Elvis. Elvis, da. Elvis. Da, to mi je bilo dvoumljenje. Da, da. Elvis Presley nikada nije izašao na bis. A evo. Jimi Hendrix mi izgleda nadrndano. Onako, pa sam se ovdje odlučio. Znao sam da je Eric Clapton sigurno, ne? Da. A ovo dvojica... Ali čitao sam, pošto je Clapton jako volao Hendrixa i obostrano su se volili, mislim, kao drugari. Ti rekao da ovo je emisija iz filma? Jeste, ali samo da te pripremim. Na šta me pripremaš s ovim pitanjima? E, evo filmsko pitanje, pa isto ovako. Princeza Grace od Monaka je bila u upravnom odboru finske kompanije, spreman si? Da. Fox. 20th Century Fox ili 20th Century? 20th Century Fox. Bravo. Spreman si, Brakuse, spreman si za... Gospode Bože. Spreman si za... Kud sam prihvatio ovo da dođem ovdje? Evo, otvaram, znači, knjiga, još jednom 1001 film koji moraš da vidiš pre nego što umreš, naš gost Igor Brakus, podcast Maskom i naš vojitelj Blaža, to sam ja, nemoguće, ovaj se zove isto ko ja, Uroš Bogdanović, legenda, radi ton i pazi da nešto ne uradimo pogrešno. I sada otvaramo nasumice enciklopediju i nalazimo... Film Pasije popodne, Dog Day Afternoon. Jesi gledao? Sidney Lumet. Tako je. 1975. Al Pacino. Tako je. I prvi muž od Meryl Streep, John Cazale. Dobro. Dobro. I da li si gledao film? Da li si jesam. Jesi gledao sam ga, ima tome 15-20 godina, gledao sam ga. Da, jesi. Dog Day Afternoon, da, kako je. Jesi se dopao? Da. To je klasik. Onako, mislim, sećam se da ono kad sam ga gledao da mi je bio jako uzbudiv, interesantan. Da li je nešto da ti kažem što sam skoro otkrio, što ja se stvari ne sjećam kad sam ga gledao, pošto sam gledao vratno u kinoteci ili bioskopu, sam ga usjetim, malo kasnije? Ili može. Da li znaš zašto Al Pacino pljačka banku? Da bi platio? Da, jeste, da plati nešto. Operaciju? Ne mogu da se sjetim, pa stvarno. Da imamo da li su ovi napisali, da bi platio operaciju svom gej partneru, čini mi se promjene pola. Jel? Da. Sjajno. Šta to ako znači? Je tako, ne mogu da se setim, stvarno. Ja ne mogu setim i skoro sam to saznao. Jesi ovo izmislio sad? Nisam izmislio, bio sam šokiran da... Jesi li siguran da nisi izmislio? Evo ga. Evo da imamo šta kaže. Sal i Sony pljačkaju banku, to su Cazale i Al Pacino. I policija opkoli banku, oni su tu opkoljeni, on izlazi biće Atika, može se sećati scene. Sećam se.
I ne piše to što sam ti rekao. Možda mu Atika ljubavnik. Da, ne piše to što sam ti rekao, znači ne znam. Neki Mađar, Atika Seleš. Od 1 do 10 ocena za pasije popodne? Moja? Da. 8. Da li da kažem? Ne moram. Neću, dobro. O, fini ljudi slušaj. Dobro. Je, znaš kako bio nadimak Pavleta Minčića? Paja. Ne moram. Šta da se? Daj one aplauz. Pa ti me... Znači. Kako sam ostao dostojanstveni, nevjerovatno. Dva puta. Evo, na ovoj istoj strani gde je Pasija popodne, još jedan film koji će možda ti voliti. Isto je, pazi, godina 1975. Vjerovatno je istinito. Monty Python i Sveti Gral. Jel ga voliš? Kako ne bi volao. Se ga gledao dva puta? Gledao sam ga, smislu života sam gledao 27 puta. Kao ja. A Holy Grail sam gledao pa preko 10. Svarno. Nisam tačno broja, ali sigurno da. I jel, za tebe je to dan danas urnebesno ili to je bilo u tom trenutku urnebesno? Ne, i dan danas mislim da Monty Python je apsolutno neprevaziđen humor. Veliki problem ljudi koji vole humor Monty Python trupe je taj što zapravo ništa drugo im nije smešno. Ja sam jedan od takvih. Znači, ja sad ne mogu da pogledam seriju Prijatelji da mi to bude smešno. Nema šanse teoretski. Mislim, užas. Pa mislim, nije užasna serija, realno, ali ne, nema šanse da mi je nešto smešno. Ali zato što sam tako sam odrastao. To si potpuno pravo. Ja sam već duže vreme gledam dosta ovih obskurnih filmova. Mislim, oni više nisu takvi. Korejski, danski, da. Azerbejdžan, i ono mi jako teško posle prebacim na američki klasičan film. I se dešava to isto? Pa jeste, to je, zato što ti je dosadio ovaj klasičan američki film i te senzacije ti je, ali imaju oni dobrih, imaju filmove ovih nezavisnih, neki fini, ono okej, okay. A imaju čak i solidne ove koji nisu sad nešto izvikani, otko znam. Tako je. Premda ja gledam i Marvela sve, ja to volim isto. Jel nosiš helanke kod kuće, kao ovoj Marvelovi heroji? Pa. Imam helanke sad. Stvarno ispod? Ispod. Untra ciger? Pa da, one donje gaće. Spreman za sljedeći film, nasumnice otvaramo. Može, ajde. Knjigu, enciklopediju. Znači, dva sam do sad gledao. Full Metal Jacket, Stanley Kubrick, 1987. Kod nas su preveli Bojevi metak. Veruješ da to nisam gledao nikad? Pa, mogu ti reći, u trenutku kad sam gledao, to je bilo VHS kasete. I žao mi je da nisam gledao, ali ne mogu nigde da nađem sad da bih mogao da pogledam, ili ga skinem negde. Da. Sad može se skine bilo koji film, pretpostavljam, ali nikad ga nisam gledao. Dobro. Što ne znači da ne mogu da pričam o njemu. Ja sam svojevremeno učestvovao u jednom programu na RTS-u pre jedno 20 godina. Zamisli, ne pročitaš knjigu i pričaš knjizi. Ne, sad ću ti kažem. Aj, dobro. Znači, gde sam između ostalog, bilo je tu više ljudi, ali sam i ja pričao o filmu Četiri sobe, koju nisam nikad gledao. Ali znao si, pročitati toliko o tom filmu da si znao. Pa, imao sam ono kao osnovna znanja, nešto. Onako, znao sam ko je režirao koju priču. Onako. I niko nije primetio? Ne. Pa to je fantastično. Pa. Pa na RTS-u tamo. Bio sam mlađi. Ništa ne primetio. Luđi. Spreman za sljedeći film? Otvaramo nasumnice. Ovaj smo završili, Full Metal Jacket. Pa, ništa o njemu nisi rekao. Pa nema šta da kažem kad nisi gledao, moramo zajedno gledamo. Pa, glavno je u stvari, imaju dve u stvari priče. Prva je to priprema, to je obuka, da je taj strogi jedan narednik koji ih maltretira, i to užasno je maltretira, a od druga je već bojište. I Kubrick je to podelio bukvalno na ta dva dela filma. Kao da si gledao dve epizode neke serije. On spada među bolje ili lošije Kubrickove filmove? Lošije. Nije baš lošije nego koji ti je najbolji? Od Kubricka? Spartak sa Kirk Douglasom i pa i sijavanje Shining volim. Taj trenutak kad sam gledao Shining prvi put, nećka neću zaboraviti. Imaš... Od tad sam shvatio da je moj život labirint. Imaš neku vrstu malog omaža tom filmu. Zove se Dr. Dream. Sa Ivan McGregorom. Tako je. Da gledam? Gledaj. Dr. Sleep. Veruj mi da je film zaslužuje da se pogleda i dosta je dobar. Ja sam očekivao glupost. Da. Ali nije. Video sam ga ponudio. Dobar je film. To je HBO, čini mi se. Da, Dr. Dream. Obavezno. I to je zaista jedan pravi omaž u ovom filmu i zapravo to su ti junaci samo u nekakvim drugim okolnostima. Jako interesantno. Braku se. Koga kola? Ili... Ne, ja ovo nisam bio, znate sami da sam ja pristojan i kulturno za razliku od ove životinje. Žaba u studiju. Treće, otvorio sam već leću, pazi, nasumice. 1991. godina, režija Ridley Scott, film. Šta misliš iz 1991. od Ridleya Scotta? Dve žene. Thelma i Louise. Ja sam gledao na festu, a ti? Pa ja gledao kod kući. Zadovoljan? Jesam, to je odličan film, jako dobro urađen. Ja realno smatram Ridleya Scotta za
netalentovanijeg od dvojice Burazera. Stvarno? Tony Scott bolji, moram da priznam. Znači, ja volim više filmove Tonija Scotta. Možda je ovo neka vrsta bogohuljenja. Nije, ali tako ima se ukus. Sviđa mi se. Ono, mislim da je onaj remake koji je on napravio, Tony Scott, Man on Fire, jedan od najboljih filmova akcijnih koji sam ja gledao. Denzel Washington i Denzel Vojčica, Washington i Dakota Fanning. Dakota Fanning. A gledao si True Romance, je to beše isto on? Jest, to je isto Tony Scott, odlično. Po scenariju Tarantina? Tako je. Da, da, da. To je sve, znači on je imao manje izvikane filmove, za razliku od Ridleya koji je imao ono sve blockbustere. Jest, sad. I dan danas. Ali ono, Ridley je dobar, zanatski, fenomenalno radi filmove. Tell me, Luis, da se vratimo, da li se sećaš ko igrao jednu epizodu u tom filmu, a posle toga postao megazvezda? Jedan glumac, ako uzmeš... Podsjetim. Pa kad ulazi Angelina Jolie i kaže meni burek, a Bredu... A Brad Pitt? Da, da. Se sećaš? On igra i kod Bože Nikolić. Jes, tačno, u Crnoj Gori. Da, tako da sad... On igra svuda. Ocena od 1 do 10 za Thelma i Louise? Po jedna solidna osmica opet. Bravo, bravo. Idemo dalje. Hoćeš napred ili nazad? Mislim godine, hoćeš napred godine. Tu ti je svežije možda, a? Tri? Pa kak vezi ima sve, nemoj svežije. Četiri, sad. Daj mi bro nazad. Usual Suspects, Bryan Singer režija, 1995. godina, naš prevod Dežurni krivci. Zadovoljan filmom? Da, naravno. Gledao si ga kad je trebalo onda? Pa da, onda kad je trebalo. Jesi znao ko je Kaiser Sosa? Ne. Ne, nije. Ja sam prijatno iznenađen. Možda pitamo i Uroša. Uroša, jesi znao? Uvek. Znao si ko je Kaiser Sosa? To je u stvari genijalno jer u stvari sve vreme jedan manipulator je nekog za koga misliš da on... Nije sposobno za to. Niti uopšte njemu razmišljaš. To je u stvari Kevin Spacey poznati pedofil. Ili šta je već. To je jedan od retkih američkih filmova koji su na tako visokom nivou za ovakvu vrstu žanra, a da nije film Braće Coen. Ja slažem se s tom. Znači, retko zaista odlično napisan film, pre svega napisan je vrhunski. Okej, glumci su dobri, režija je sasvim solidna, znači nije nešto spektakularno sada, ali opet dovoljno da stvarno ima visok ocena 9. Na devetka. Dobro, još jednom, 95. godina, Usual Suspects, Dežurni krivci, evo preporučujemo, ako postoje sad mlađi slušalci koji nisu gledali... Ako ima nekog da nije gledao, malo pre smo ga spoilovali. Hoćemo malo nazad. Ajde, deo gledać. Dobro, evo. Jer ima tu i domaćih, nema. Evo ga. A meni jugoslovenski film, to mi je glavno. Otvara se Down by Law, Jim Jarmusch, Pod udarom zakona, Benigni igrao tvojom filmu. Igrao i Tom Waits, muzika. 1986. Jer voliš taj film? A volim taj film, da. Mislim, davno sam ga gledao, sad kad me neko pita o čemu se tačno radi, ne bih znao da kažem, ali... Crno-beli, You Scream for Ice Cream, da. Tako je. Da, da, sad, eto, kako mi kaže, sećam se odmah, se setim iz scene i toga. Da, volim film. Nije da sam neki pretrani ljubitelj Jim Jarmuschovih filmova, nisam nešto sad, ali ovaj film je odličan. Od 1 do 10, da li se možeš sad? Od 10, kada. O, bravo, 10. Sigurno, da. Sećam se, sam bio prezadovoljan filmom. I da mi ostavio baš onaj utisak, ali kažem, još jedno mnogo vremena prođe, a zaboraviš i otkud znam i ono, i, ali sad si me dobro podsjeti ovim, uzet ću negdje da ga pogledam. Hoćeš da ti da malo sadržaja. Pod udarom zakona, ali Down by Law, kako su preveli ili naši, koristi povezane živote Makroa Jacka, da. To je John Lurie, i nezaposlenog DJ-a Zeka Tom Waits. Plus da. Italijanski turista Bob Roberto Benigni. Svaki od njih završava u zatvoru, tu se onda upoznaju i da prilično šaša film. 3-4 sat sledeći. Ili hoćeš malo kviza da te opustim? Može malo kviza. Vidim ti u pogledu. O Bože, evo ga, opet ono. Da te razradimo još malo. 3-4 sad. Jedina vrsta sisara koja mokri iza sebe je kit, delfin ili stoka. Iza sebe. Ako si pažljivo slušao pitanje. Po delfin. Ne, ne. Šta? Ja sam ovako postavio pitanje, ali moraš da se smeješ. Nisi pratio. Ne. Jer ako sam rekao, jedina vrsta sisara, stoka, koja je mokra iza sebe, je delfin, kit ili stoka. Stoka. Je pogodak? Pogodak, da. Bravo. Pazi to. Znači, stoka je jedina vrsta sisara koja je mokra iza sebe. Da. U Srbiji ima dosta stoke, zar ne? E ono, pokaži mi delfina, ti mariš delfina i to, pa sam mislio da možda... Da, daj na to. Da. Ko nema uši? Slepi miševi ili pčele? Uši kao vaške ili uši kao delovi tela? Kao delovi tela. A ponovi sve od ovo. Ko nema uši? Slepi miševi ili pčele? Lako je.
ko nema uši. Uši. A, ovi ste pimiše. Ko nema uši. Čele. Pčele! Pa nisi me upustio, ovo mi je stres samo. Viš da ne mogu ništa pogoditi. Ne, ne, vratit ćemo te film, ali sad ćemo te vratiti malo na, na temu muzika ili film pitanje. A hoćeš Elvisa Prislija? Imam dosta pitanja. To je, evo, već je bio Elvis jedan. Dobro, nećemo Elvisa onda. Kako smarač. Evo ovako. Prvi američki predsjednik koji, koji je rođen u bolnici sa predsjednicima je bio Jimmy Carter ili nije? Jednostavno pitanje. Samo daj li ne. Jimmy Carter, da. Bravo, to bravo, znao, bravo. Gledao sam film Rođenje Jimmy Carter. Stvarno? Da. Jimmy Carter je bio prvi američki. Režirao Buster Keaton. Bio prvi. Ne znam da li si gledao. Nisam, stvarno. Postoji. 1910. Još jednom, Jimmy Carter je bio prvi američki predsjednik rođen u bolnici. Fantastično je. Louis XIV, 15. ili 16. se kupao samo jednom godišnje. Ovaj, Louis 15. 16. Razmisli još malo. 14. Bravo, bravo. Sjajan podatak, Brakus bez greške do sada. U ovom drugom bloku, Louis 14. se kupao jednom godišnje. Zamisliti to. Ja sam znao ljude koji su se kupali jednom godišnje. Do skoro sam znao jednog čovjeka koji se kupao jednom. Neću reći. Bavi se javnim poslom. Sretao sam ga više puta. Nije, nije ovdje među nama. Nije. Naš gost je... Veliki. Veliki, da. Znaš onda ko je. Zna. Naš gost je Igor Brakus, tema je film, ali kao što vidite, postavljamo i pitanja iz opšte kulture, da ga malo opustimo, a sada ponovo enciklopedija koja se zove, samo da imaš jednom, 1001 film koji moraš da vidiš pre nego što umreš i otvaramo nasumice enciklopediju i pitamo Brakusa da li ga do film. Evo, ovo, ovo je kao da je za tebe, ali za mene, Groundhog Day, Dan Mrmota, režija Harold Ramis, 1993. godina. Da. Zadovoljan? Pa kako da ne, ovo je kultni film, mislim. Realno, teško da neko kad ga pogleda, sad kaže da je u pitanju loš film. Film je odličan. Bill Murray je savršen? Savršen, da. Jedna od njegovih, verovatno, i najboljih uloga. Da, hoće da... Ko igra ovu ženu tamo? Žena je bila ono... Andy McDowell. Andy McDowell, tako, da, da, da. Tako je, da. Ono što, za one koji ne znaju, znači to je jedan dan koji se ponavlja, isti je u životu ovog novinara, ali tako? Pa... Koji dolazi na malo mjesto da vidi da li će mrmot izaći, pa ćemo znati da je zima pri kraju, ili da li dolazi proleće. On neki weatherman, šta je on? Weatherman, jeste, on je vojitelj vremenske prognoze. Bravo, bravo, tako je. Dan mrmota. Poposte Nicolas Cage u onom filmu. Tako je, tako je. Da. Je to bio Family Man. Weatherman isto. Ne, Family Man. Family Man. Nicolas Cage igra. Nicolas Cage, ima policu. Dobro, možda to. Je li to kao je Michael Caine? Od... Jo, gledao sam skoro horror sa Nicolasom Cage. To je, ne možeš da veruješ šta je. Ocena ima 4,4. Ne. Film se zove Mandy. Molim te, pogledaj. Čuo sam. To je ludilo mozga. Čuo sam. Znači, to je mešavina Evil Dead, teksaški masakr, motornom testerom i Hellraiser. Ja sam mislio da će kažeš i vrućeg vetra. Ne, molim te, Mandy. Pogledaj, molim. Oću, nego šta? To je ludilo mozga. A to je bisar žanra. Znači, potpuno ludilo. Znači, da je došao je čovek, u pitanju je sin poznatog reditelja horora je snimio taj film, njegov sin je snimio. Ne mogu se sjetiti kako zove čovjek. Sad ćeš ti da nađeš to. Da. Grk neki nešto. A, Panos Kosmatos. Panos Kos... Da. Njegov otac je pravio onaj ratni film sa Teli Savalosom i... George Kosmatos. George Kosmatos. Tako je. Tomoć Ale. Mislim da je George Pan napravio onaj Tombstone film. Da, svašta je radio. Jeste. Odlična verzija od Holiday Writer. I to je taj film, znači, kao Noćna mora od tog reditelja, kao da, neko mu je dao pare da to ekranizuje. Ja ne kažem da je to dobro. Ja samo kažem da treba da se pogleda. Dobro, ali pazi ovako. Fascinantan trash. IMDb koji nije, nažalost, više reper za kvalitet. Nije ni hip-hop. Da saznaš nešto, kao ranije, tako je. Za Mandy, to je film iz 2018. kao što je rekao Brakus, Nicolas Cage, glavna uloga, ocena je 6,5, koja je vrlo solidna ocena za Cage-ove novije filmove, a Metascore kritike 81. Što je sjajna ocena. Hoću reći da film treba gledati. Mešavina akcije, misterije i trilera, je tako? Da li su dobro pisali? Ne, nisu. Ne. Znači, to je trash slash horror. Trash slash horror. Najozbiljnije, da. Ima još jedan film, užasan istina, Nicolas Cage, isto sam gledao, pa isto je kao horror neki. Molim te, nađi, ime sam zaboravio, jer ne sjećam se ovih loših. Znači, Nicolas Cage možda ga snimio prošle godine. Da, evo, neka svetla koja nešto... Slušamo prvo insert iz filma Mandy sa mog mobilnog telefona.
šta imaju ovi od toga što sluša? Pa ovo je podcast, sluša se. Trebalo bi da vide. Pa nija ne vidim, čekaj. Evo ti je soundtrack. Wow. Šta je ovo? Pantera! Pa... možda ima neki... sastav sam malo slova, ti rade nešto horror muziku. Ja se plašim samo od ovog treda. Ne, nema što se plaši, trash slash. E, ima nasilja? Pa trash slash, pobog. Evo ti. Dobro, to je Mandy. I, znači... e, nađi taj neka lights, neka svetla. Evo, sad ćemo naći. Nicolas Cage, to je kao porodični horror. Još jednom, ovaj preporučujemo, je tako? Režim... da, Mandy. Mandy sa Cageom, dobro. Ne kažem da je film dobar, kažem da je trash slash i da ga treba pogledati. Okej. Okay, za ljubitelje žanra. Ima dobro ocenu, evo, ne, šta? Pa to pusti ocenu. kako si rekao film taj drugi? Neka svetla, lights, nešto. Kill Chain nije, trenutak ne... sa djavolom. Boja i svemira. To. To. 6,2. Ocjena 70 metaskor. Dobro, to je odlično isto. Ovo, e, taj, to je užasan. Horror, misteri, SF, thriller. Znači, e, više je neka, SF thriller s elementima horora. Neka farma, jel? I pada, pada meteor. Pa nešto pada. Da, i onda... i tu nešto se dešava. Apokaliptika. Čekaj, čujemo, apokalipsa. To čujemo insert, a? Nemoj molim te. Pa dobro, ima 6,2, to nije malo. Evo, čujemo. Look at this. Najbolje mi pitaš ova pitanja. Čekaj, čekaj, čemu? Dosadno. Ovo ima glas koji ispod Nića, ova glumica. Mislim, erotski film. Jel? Neko dete. Dete s naočarima. Pa se reži. A, reži. I onda pada meteor. O, znači, dobro. Još jednom za slušaoce preporuka kao trash film, jel? Ne, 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 trash slash i onaj prvi. Prvi, ovo? Mandy, ovo nije, ovo izbjegava i to u širokom luku. Ali možeš da se uspavaš od njega nešto, ne? Ne. Boja iz svemira? Boja iz svemira, da. Color Out of Space, 2019. Nicolas Cage opet glavnu luk. Eto. Ne znam ko je režira, zaboravio se. Režira? Ne bit. Richard Stanley. Eto. To je ono, kad se potpiše ono, znaš, nešto bez veze. Kako biš, znaš ono, kad nećeš da potpišeš film u Hollywoodu, kako se zvalo ono ime i prezime? Sećaš možda? Sad na kvizu. Aha. A, znaš, znam na šta misliš, ali se ne sjećam. Bio je neko ime i onda kad se tako potpiše, to znači režisar... ne... nešto kao John Doe. Tako je, režisar ne stoji iza tog filma. Dan Marbota, ocena? 9. 9, sjajno. Idemo dalje. Da, nisam teo 10, jer 10 ću dati nekom remek-delu. Dobro, ja možda sad baš bude. Evo ga ovako. Jesi spreman? Nastupnica, yes. Otvaramo, 3, 4, sad. Režija Danny Boyle, godina 1996. Trainspotting. Voliš li taj film ili ne? Možeš odmah kažeš ko ne voliš. Ili ja voliš muziku, soundtrack? Ja, meni su naporni filmovi Dannya Boyla. Mislim, nisu loši, naravno, sve je to okay, ali nisam nešto, šta ja znam. Ja uvek, imaš te tako filmove kao Trainspotting, pa imaš onaj Dve čađe, dvocrke, Guy Ritchie, pa imaš tada. Ja odmah, znači, tu kad treba s nečim da uporedim, ja uporedim sa U Kini jedu pse. I Kina Spisar de Hunde, znači to mi je iz tog žanra, nema, za mene to bolje nema. Pa jesu oni bili... onaj danski film originalni sa Kim Bodnijom. Jesu oni bili preteča beš, jesu, ovakvi filmova? Nemam pojma, da ti kažem, ne znam ko je presnimljen. Da, ovo je 96. Nije sigurno. Znači, naći ćemo, možda naletimo na U Kini jedu pse. Kim Bodnija je ovaj moj omiljeni skandinavski glumac, inače on je i veliki pozorišni glumac u svojoj domovini. I izgleda vrlo čudno, onako ima neku bradu do serija stomaka. Serija Bridge, The Bridge. Tako je, između ostalih i ta serija, da, između ostalog gde je glumio i u seriji Most, toj varijanti skandinavskoj, glumio ovog naslednika. Da. Ali inače, kažem, po filmu U Kini jedu pse jeste zapravo meni najpoznatiji. To je u nizu takvih filmova koje sam gledao, sigurno najbolji koji sam gledao, ali i nekako mi je, najviše humora mi ima i nekako mi najviše leži. Trainspotting mi je, oko brz je, svašta se tu dešava, mogu da pogledam, ali nije sad da ću nešto, mislim, pao na teme. U Kini jedu pse ide, igra i onaj Crnogorac, Labović, čini mi se epizodu. Igra. Tako je, da. Da, igra i Dejan Čukić. Tako se zove, takođe glumac, inače živi u Skandinaviji, ali je s ovog podneblja.
Da, da. Trenutno gledam neku sumanutu, u stvari završio sam je, jer je prva sezona od 8 epizoda, koje je režirao onaj ludi Španac. Aldomovar. Ne, ajde dalje. Alembra, nije. Aleksandro, nije. Onaj. Taj. Znam na koga misliš, to je Alex de Iglesia. Taj. Da. Alex de Iglesia, 30 srebrnjak. Preporučili su mi. Šta je to, horor? Jeste, religiozni... Mistični horror thriller. Da gledam? Pa gledaj. Nije da ćeš... Pa rekao si kao da gledajte, a onda kao pa gledaj. Pa dobro, mislim, ja sam navikao da na neke filmove Alexa de la Iglesia koji su mi bili mnogo bolji od ove serije. Ovo je odlično kreće. Znači, u prve dve epizode, boga mi, stvarno ono, šta je ovo, bog te mazo, biće super, biće neko ludilo, onda malo to ipak padne. Znači, nije sad da mogu da kažem, ali preporuka sigurno da se pogleda, jer je zanimljivo, interesantno i nije nešto što se obično gleda na TV-u. Trainspotting, Daniel Boyle, 1996. godina, ocena? 6. Dobro, nasumice, otvaramo enciklopediju filma i da imamo sljedeće pitanje za tebe. A sad, da li se sjećaš Almodovar iz 2002. Pričaj sa njom, Habla con ela. Ako se ne sjećaš, idemo dalje. Ajde dalje. Dobro. Ja mislim da sam gledao film, ali realno nisam neki ljubitelj Almodovarovih filmova. Ja volim samo kako se zove, Žene na ivici nervnog sloma, to jest na rubu nervnog sloma, kako prevedeno kod nas. Ovo ostalo, ne znam, nisam neki fan. Da. Idemo dalje, godina 2008. Mračni vitez, The Dark Knight, Christopher Nolan, Batman. A to je Batman, onaj... I Heath Ledger kao Joker. Nolanov. E, se dopada? Pa, gledao sam na prekide jednom u životu, znači nisam sad, morao bi da sedem tu da pogledam kako treba. Puno sam toga čuo dobrog u ovom filmu, ovaj režisar je odličan. Znači, realno bi to moralo da bude jako dobro. Možda Uroš Bogdanović ima komentar, da li si gledao? A, nisi, dobro. Ali, realno bi trebalo da bude dobar film. Dobro. A, kažem, gledao sam ono, na nekim preskoki, nisam ga pažljivo gledao. Idu nazad. Oni će se unazad? Dobro, enciklopedija filma, idemo unazad, Brakus kaže 3-4 sad i da vidimo, pazi ovdje što te čeka. Star Wars epizoda 5. Preskoči. Imperija uzvraća... Udrac. Ne. Nisam fan. Pa to je najbolji epizoda. Ja sam sad, inače, ako HBO odeš pa unazad vratiš, imaš sada Star Wars crtani. Da. Ja sam u 200 epizoda, sam konferansije na početku. Trupe na zemlje, napadaju na zemlje. To sam ja. Stvarno? Imaš u 200 epizoda. U crtanom filmu. A još jednom glasnaj. Trupe generala na zemlje, napadaju u zemlje, zemlje. Tako, od prilike. A slušaj ovo, znači u toj epizodi broj 5, Imperija uzvraća udarac. U bioskopu, do godine 1980. ja saznajem ovo glasom, evo, reći ti glasom Darth Vadera koji kaže Skywalkeru. I'm your father, Luke Skywalker. Come with me, my son. Let the force be your destiny. Hoću ti reći... Šta ti je? To je bilo nevjerovatno. Slušaj se, nisam čuo. I nisi nikad gledao, nisi nikad želeo da pogledaš... Da saznaš da je Darth Vader otac od Luka Skywalkera. A slabo smo... To je pop kultura. Znam. Kao žanr SF mi je uvek bio manje privlačan od žanra horror. Dobro. Znači, horror mi je užasna specijalnost. SF tu i tamo volim nešto da pogledam šta ja znam, ono, ali nisam uopšte da sad da se neki fan naročiti ono Star Wars, nešto da sad... Ne vredi. To isto kao gore zove Lord of the Rings ili tako to. Ma nema šanse. Bolio sam plavu za Igora Brakusa. Naš gost Igor Brakus. Šta, gotovo? A bit će gosti u sljedećoj epizodi. Zašto? Zato. Ja. Zašto su žene u PMS-u? Zato! Da. Čujemo se opet u podcast Maskoma. Prvenstvo Blaža, naš gost Brakus, bit će u sljedećoj epizodi. Maskum Podcast predstavlja Blažotres.